Zahvaljujem. Pa ovo mi je posebno zanimljiva tema. Radi se o predlogu zakona kojim treba da olakšamo poslovanje pravnih lica u Srbiji, da im umanjimo stopu poreza na dobit. I sve vaše vlade od 2012. pa na ovamo su se zaklinjali da će srpska ekonomija biti bazirana na domaćem privredniku, na domaćem preduzetniku, ali naravno dela i reči se ne podudaraju. Naši domaći preduzetnici i privrednici vama služe samo onda kada trebate da im šaljete inspekcije, kada trebate da ih reketirate, da im naplaćujete kazne, da punite budžete na raznorazne načine, a kada država treba da im omogući i stvori uslove za poslovanje, za širenje svojih delatnosti, za zapošljavanje novih ljudi, e tu izostaje pažnja i podrška države. Pa su tako izostali i svi oni zakoni koje je jedan od vaših ministara Sertić u godini preduzetništva 2016. najavljivao, a koji će olakšati funkcionisanje domaćih privrednika. Paralelno sa time, vi iz polupraznog budžeta čašćavate strance, pa ste tako za tri godine samo poslednje, 2014-17, 240 miliona evra poklonili stranim firmama koje dolaze u Srbiju da zapošljavaju naše građane kao pletače kablova. Neki od tih firmi su dobile i po 3 miliona evra, a imaju nula zaposlenih. A onda govorite kako nemate novca za poljoprivrednike, nemate novca za penzionere, nemate novca za porodilje i za majke, ali naravno imate za ove vaše strance koji za cilj imaju samo da se slikate sa njima kada kobajagi otvarate neke fabrike u kojima će naši radnici raditi za 200 ili 250 evra. Zbog takve politike ekonomske i takvog odnosa prema domaćoj privredi, Srbija danas je na začelju po svim ekonomskim parametrima u Evropi. Iako je u pitanju rast BDP-a, iako je u pitanju prosečna zarada, iako je u pitanju minimalna zarada, dakle, kolaps potpuni sistema. Danas možete da se pohvalite time da ste za 5 godina vaše vladavine uspeli da podignete bruto društveni proizvod za 5,25%. Nešto preko 1% godišnje, dragi prijatelji, a da znate samo da je u periodu 2001. do 2012. koju vi stalno napadate, za 46% podignut bruto društveni proizvod ili 5,9% prosečno godišnje. I kada slušam bajke i priče o razvoju domaće privrede, podsjetit ću vas na još jednu stvar, da imate 35.000 blokiranih domaćih preduzeća zato što nisu u stanju da posluju u ovakvom ambijentu, imate milijarde dinara kojim dugujete za povraćaj PDV-a, jer im ne dajete ono što im sleduje da bi mogli da kažete da imate suficit u budžetu, i zato u Srbiji danas... Vreme, zahvaljujem. Sad ćemo da glasamo o vašem predlogu. Izvolite. Ko je raspoložen da glasa? Zaključujem glasanje. Za je bilo 9, protiv niko, uzdržan niko, te konstatujem da nije prihvaćen.